Zašto je Gospod baš posadio drvo poznanja dobra i zla u vrtu? I šta je on njima zapravo ovdje rekao? Znate šta im je rekao? Rekao im je ovako. Kada budeš gladan, Adame, možeš jesti sa svakog drveta u vrtu, ali ukoliko uzmeš voće sa tog jednog drveta, onda ćeš mi time nešto saopštiti. Jer to drvo nije posađeno i nije namenjeno da se s njega jede. Ako si gladan, šta kaže? Jedi slobodno sa svakog drveta u vrtu. Ja sam posadio dovoljno biljaka od kojih ćeš živjeti. Ali ima jedno drvo koje sam posadio ne zato da se s njega jede. Ali ako uzmeš roda s tog drveta, onda nećeš jesti jer si gladan, nego ćeš mi tada nešto reći. A to što ćeš mi reći će značiti da više ja nisam na prvom mjestu u tvom životu. Zamislite sad ovo. Jedi slobodno i uživaj u jelu. Ali ovu jednu stvar. Ako uzmeš, to ne onda ne jedeš jer si gladan, jer imaš svašta da jedeš. Nije ti do jela, ali tada ćeš mi nešto saopštiti. A to što ćeš mi saopštiti, to će biti strašna stvar. Da više ja nisam na prvom mjestu u tvom životu. I tada, kaže Bog, naš odnos će se pokvariti. I ti ćeš umreti. Strašno. Zašto je to Bog uradio? Našim praroditeljima, kaže u knjizi Vaspitanje, na strani 23, našim praroditeljima, iako su bili stvoreni nevini i sveti, nije bila uskraćena mogućnost da pogreše. Bog je mogao da ih stvori nemoćnima, da prestupe njegov zahtev, ali u tom slučaju njihov karakter ne bi mogao da se razvije. I zato su morali da imaju slobodu. Čak i da izaberu da žive nezavisno od Boga. Jer da su bili stvoreni tako da nemaju slobodu, ljubav ne bi bila moguća. I oni se ne bi mogli razvijati u zrele ličnosti. Vi ne možete naterati nikog da vas voli. Svako ko vas voli, on dobrovoljno sebe daje vama i kaže, ja ti se otvaram. Ako počnete da ga zlostavljate, tučete ili sprečavate ili terate, tamo ljubavi više nema, to zaboravite. Ljubav se jedino je ljubav moguća u slobodi. I svako ima pravo da kaže volim te ili da kaže ne volim te. I to kaže ovaj autor da je Bog uradio. Mogao je da ih stvori nemoćnima da prestupe njegove zahteve, ali u tom slučaju njihov karakter ne bi mogao da se razvija. Njihova služba ne bi bila dragovoljna, već bi bila iznuđena ili naterana. Zato im je dao moć izbora, moć da poslušaju ili da odbiju poslušnost. I pre nego što su mogli da prime obilje blagoslova, koje je on želeo da im da, njihova ljubav i vernost morala su da prođu kroz probu ili kroz iskušenje. I kakvo je bilo iskušenje? Evo imali smo na ovoj slici, to je bilo iskušenje. Hajde sad da vidimo, ali zmija, kaže, je bila lukava, mimo sve zveri poljske koje stvori Gospod Bog. I onda reče ženi, da li je istina? Ovo je sjajna rečenica. Zmija se tako mudro prikrala i sad gleda ona i šacuje i sve to procenjuje i kaže, ne mogu da verujem da vam je sve dao da jedete, a da je samo ovo stavio u sred vrta i rekao, ne jedite. Jer moguće da je to istina. Kakav je to? Kakav je to Bog? Zmija je toliko lukava, kao neki inspektor. I ona dolazi i raspituje se. Znate kako radi? Evo gledajte te neke serije koje sad imate. Kako se oni raspituju? Samo dolaze bezazleno. Levo, desno, levo, desno, levo, desno. A sklapaju kockice. Tako i zmija dolazi. Ne mogu da verujem. Pomozi mi da razumem kako se to zapravo desilo. I kaže ona, pa ja ne vidim nikakvu razliku na drveću. Za mene je drveće sve isto. Kao i sve to što je zajelo i tako i ovo. Čini mi se, Eva,
da Bog ne želi da ti uživaš. Jer da on želi da ti uživaš, on bi ti dao sve. On vas ograničava. Sve vam daje, ali jedno ne. Eva, ja to ne mogu da razumem. Kakav je to stvoritelj koji vam želi dobro, a ograničava vas? Kao da nije tvoj prijatelj, kao da nije na tvojoj strani. I Eva, znaš, ja ti se divim što još uvek možeš da mu veruješ. A on je čak i rekao, ako si zapazila, ako to uradiš, ti ćeš umreti. Smrt je strašna stvar. Vidite kako on sve to pakuje, izvrće i pokušava da natera na svoju vodenicu. I mislim, Eva, da bi trebala da razmisliš o opciji kako bi bilo da ideš protiv njega. Da se usprotiviš i da doneseš odluku sama. Da uzmeš život svoj u svoje ruke. I da vidiš kako će to biti. I dok je Bog želeo čoveku dobro, đavo preko zmije je nastojao da ga uništi. Kada je se Eva usudila, ne poštujući Gospodnji savet da se približi zabranjenom drvetu, ona se povezala sa svojim neprijateljem. Probudivši njeno interesovanje i radoznalost, najvažnija stvar, i radoznalost, đavo je nastavio da poriče Božju reč. I znate šta je radio? Njemu nije bilo važno da li će oni uzeti taj plod ili ne. Njemu je bilo važno da poseje nepoverenje. Nepoverenje prema stvoritelju. Nepoverenje u njegovu mudrost i u njegovu dobrotu. I sada, zašto nepoverenje? Zato što kad se uvuče nepoverenje u odnose, odnosi se kvare. To zapamtite. Ako tu postoje mladi bračni parovi, mora biti apsolutno poverenje. Kad se uvuče nepoverenje nekome u glavu, tu je vaša zajednica završila. Postaćete ljubomorni, počnete da budete kontrolori i tako dalje i tako dalje. Vi morate da imate apsolutno poverenje jedan u drugog. To je ključ života. Ako neko hoće da vas pokvari, onda će on da vam priča. Tako je jedna žena došla kod moje tašte, tašta je došla u moju crkvu i došla je neka žena iz crkve i kaže, taj tvoj zet, i nije neki. I počela da priča. Šta je htjela da postigne? Šta je htjela da pokvari odnose? A moja tašta mudra kaže, ne, moj žed je najbolji na svetu. Ja njega bolje poznajem nego ti. I zatvorila je vrata. Tako da ovo su vrlo suptilne i opasne stvari. Jer nepoverenje kvari odnose, a nama su odnosi najvažniji. I đavo to zna. Đavo zna da nas je Bog tako dizajnirao. I zato udara u samu srž. I sad žena odgovara zmiji, ulazi u komunikaciju. Mi jedemo roda sa svakog drveta u vrtu. Samo roda sa onog drveta usred vrta kazao je Bog. Ne jedite i ne dirajte u njega. Zašto? Jer ako to budete radili, vi ćete umreti. Primetite do čega je stalo kušaču u ovom razgovoru. Njemu je stalo da poremeti taj odnos poverenja. A žena, kako se brani? Žena se brani tako što dodaje na Božju reč. I vrlo često mi tako branimo Boga pred drugim ljudima, što dodajemo, jer toliko hoćemo da ga zaštitimo i onda kažemo i ono što Bog nije tražio i rekao. Nije Bog rekao da ne diraju. Bog je rekao da ne jedu. I ona sad u želji da ga odbrani. A zmija reče ženi, ma ne, Eva, pa nećete vi umreti. Prvo je koristio tu smrt kao opasnu stvar, a sada to obrće i kaže, ma nećete vi umreti. Nego zna Bog, sada je napad, nego zna On da će vam se u onaj dan, kada uzmete taj plod, otvoriti oči i da ćete i vi postati kao bogovi. I onda ćete sami znati šta je dobro, a šta je zlo. Drugim rečima, ne treba tebi niko da ti govori kako ćeš ti da živiš. Ste čuli to nekada? Možda ste i vi rekli svojim roditeljima, nećeš ti meni da govoriš kako ću ja da živim. Šta ti znaš o životu? A tako bilo.
A onda vi koji ste to rekli roditeljima, kad vi budete roditelji, javite se. To je rekao sin izgubljeni, onaj koji je napustio oca, koji je rekao podeli imanje jer ti ne znaš šta je pravi život. Ja znam, pusti ti mene dok sam ja mlada živio, kako ja hoću. I onda je otišao da živi besputno. I tako i zmija kaže, vi to možete. Đavo je želeo da ih uveri da će im poznavanje dobra, pomešanog sa zlom, biti na blagoslov. I da im je Bog uskratio vrlo veliko dobro tako što im je zabranio da uberu plod s tog drveta. Jer se uplašio. A u suštini, đavo kaže, pa to će vam biti bolje od onoga što vam je Bog do sada dao. On je tvrdio da im je Bog zabranio da okuse plod zbog njegove divne osobine, da daje mudrost i silu. I da je na taj način pokušao da ih spreči da postanu plemenitiji, da se razviju i da nađu uzvišenu sreću. A šta je Bog rekao kada je ovo govorio? Ako hoćeš da budeš plemenitiji, ako hoćeš da imaš pravu sreću i zadovoljstvo u životu, šta treba da uradiš? Da uđeš u zajednicu sa mnom. A sada đavo kaže, isto to možeš dobiti ako izađeš iz zajednice sa Bogom. Jer ako uzabereš to, ti ćeš imati veće opcije nego što imaš sa Bogom. Tvoj izlaz iz zajednice koja te sputava je da pokažeš neposlušnost. Izjavio je da je sam uzeo zabranjeni plod i da je tako stekao sposobnost govora. I da će se i oni, ako budu jeli plod, uzdići u višu sferu postojanja i prodreti u šire oblasti znanja. I laž je toliko bila primamljiva, prikrivena plaštom prividne istine, da Eva zaslepljena, polaskana i očarana, nije uočila prevaru. Poželela je ono što je Bog zabranio. Posumnjala u njegovu mudrost i odbacila je veru, ključ znanja. Nije više Bogu verovala. Nećete vi umreti, kaže đavo, nego zna Bog da će vam se u onaj dan kada okusite s njega otvoriti oči pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, šta je zlo. Pojavilo se nepoverenje i to nepoverenje je pokvarilo odnose. Zmija je uveravala i ubeđivala. Čudim ti se što Boga smatraš još uvek svojim prijateljem, kada nije na tvojoj strani. Za tebe bi bilo bolje kada bi išla protiv njega, protiv onoga što kaže Bog. I ovo je jako važna rečenica. Čim je zmija ubedila Evu da Bog nije na njenoj strani i da mu nije stalo do njenog dobra, Eva će se usprotiviti Bogu. I žena, kaže izveštaj, videći da je rod na drvetu dobar za jelo i da ga je milina gledati i da je vrlo drago radi znanja, uzabra roda, te jede i dade i mužu svojemu. Pitanje od $1.000.000. Kako se znanje može videti? Ona je videla da je drvo vrlo drago radi znanja. Kako se znanje može videti? Ste razmišljali? Dođete kod mene i ja vas uvedem u dnevnu sobu i vi vidite jedan čitav zid biblioteka. I vi čim ste došli, vi ovdje živi pametan čovjek, je li tako? Odmah svako kaže ovo je neka faca. I vi kažete, a vi ste mnogo knjiga pročitali? Ja kažem, ne, ni jednu. A vi šta je sad? To je tast kupovo za vreme komunizma na metar i nije imao kome da da, pa da je supruzi umiras, pa sam ja postavio, ne znam šta ću s njima. Se znanje može vidjeti? Ne može se znanje vidjeti. Šalim se, naravno, ja to nemam kući, ali samo stavljam jednu sliku. Mi se nekada tako prevarimo i vidimo da je neko sav u knjigama i kažemo, wow, ovo je neka faca. A ne mora biti. Vidimo u diplomu na zidu, a on je kupio diplomu. Čitao sam neki članak, kaže, nisam verovao da je diploma lažna, kaže, otac mi poklonio. Neki se šokirao. To se ne može videti. A kako je sad zmija to videla? Pa videla je jer je počela da veruje u ono što je zmija propagirala. Ona je videla jer je poverovala zmiji. Videla je ono što želi da vidi. Zapravo, ovaj stih nam kaže da se žena
složila sa onim što je zmija govorila. Kada je videla istinu u laži đavolskoj. Ono što sam govorio juče, da postoje 3 izvora saznanja, je jako važno. Kako vi znate da to što znate je istina? I sada imate zmiju koja je prevarila Evu i Eva je videla istinu, ali u laži. Može li biti istine u laži za koju ćete vi ginuti, a ona je i dalje istina? Zapravo ona je i dalje laž. Znate vi koliko takvih ljudi, pričat ćemo posle. Znači, videla je istinu u laži đavola i zato je uzabrala roda sa samog drveta, sa onog drveta, pa dade i mužu svojemu i on je pojeo. I pogledajte sada princip broj 5. Vidljiva dela su samo posljedica našeg unutrašnjeg stava. To što vidimo na delima, to govori o onome šta se dešava u našoj glavi. Svako razmišljanje ima svoje posljedice. I zato je jako važno da imate filtere i da znate šta puštate u svoju glavu. Jer to čemu posvetite vreme, to će jednog dana doneti svoj rod. I kakav je bio rezultat? Tada im se otvoriše oči i videše da su goli. Do tada nisu znali da su goli i odjednom su počeli da se stide zbog svoje golotinje i onda je nastala prva moda. Ovo je zapis o prvoj modi. Prvi kroj je Bog dizajnirao. I kaže, pa spletoše lišća smokvinog i načinili su sebi haljinu. Nešto se promenilo. Znate šta se promenilo? Razmišljanje ima svoje posljedice. To se promenilo. Ne postoji razmišljanje koje nema svoje posljedice. I kakve su bile posljedice? I začuše glas Gospoda Boga koji idješe po vrtu, kada zahladni, i sakri se Adam i žena mu ispred Gospoda Boga među drveta u vrtu. 1. Mojsijeva 3. glava 7. i 8. stih piše to. Zašto Adam i Eva se sada sakrivaju od Gospoda? Zašto beže od njega? Da li se stide? Znate zašto beže? Zato što sada veruju zmiji više, a ne Bogu. Sada više veruju đavolu, a ne Bogu. I zato ga se boje. Jer je đavo rekao, on će doći kao lovac i tražit će plod. I Bog dolazi. Oni su podlegli Sotoninoj propagandi. Bog ne misli na vas, on će doći kao lovac i tražit će plod. I zato se oni sada boje Boga. Bog neće doći da traži plod. On će doći da, to je sljedeći slajd, vidjet ćemo šta će Bog tražiti kada dođe. Ali ovo je jako važno. Sa tim plodom koji je Eva uzabrala je lako, ali sa onim što je posejano u glavi, što je đavo posejao u glavi Evi i Adamu, s tim danas, dragi moji, imamo problem. Ništa se od raja nije promenilo. Kada danas odete kod nekog čoveka koji Boga ne voli, koji će njegov argument da bude? Bog nije na mojoj strani. Kada mu se u životu desi zlo, koga psuju ljudi? Ko je kriv za to? Odakle ta ideja da je Bog kriv za sve? Odakle ta ideja da Bog ne želi nama dobro? Odakle ta ideja da je najgora stvar u životu koju ćeš uraditi da uđeš u zajednicu sa Bogom? Ko je rekao da Bog, to stvoreno biće koje je stvorio drugačije od svih drugih bića, neće blagosloviti? Ko je ispričao tu laž o Bogu? Ko je to posejao ljudskom rodu u glavu? Đavo. I Bog nema problem sa plodom. Mi se do današnjeg dana borimo sa tim što je posejano da Bog ne želi dobro ljudima. Da on nije na strani ljudskih bića, nego da će doći kao lovac, da će ih kazniti i da će ih ubiti. A Bog dolazi
I sada vidite, to nepoverenje, ne samo da kvari odnose, nego nepoverenje rađa strah. Kvari odnose i rađa strah. I Gospod Bog dolazi i viknu Adama i reče mu: gde si? Ali je ovo dobra rečenica. Možda večeras tebi Bog postavlja isto pitanje. Adame, gde si? Zašto Bog traži čoveka? Da li on želi informaciju da mu kažeš evo me u crkvi u Kavadarcima? Jer Bog nije znao iza kog grma se Adam sakrio. Možda je Bog tražio koordinate, navigaciju da mu kaže ej gde si, ne mogu da te nađem, malo je gusto u ovom raju. Pa ne. Bog ne želi informaciju, on informaciju ima. On sve to zna o nama. Ali on želi s nama da komunicira, da razgovara, jer nas je stvorio za odnose. A ključ dobrih odnosa je komunikacija. Nema komunikacije, nema odnosa. I sada Bog dolazi i kaže: Adame, gde si u odnosu na mene? Ja želim s tobom da razgovaram. Šta se desilo sa tobom? Šta se desilo sa našim odnosom? Pa ja te volim isto kao što sam te volao juče i želim da budemo zajedne, a ti bežiš od mene. I sada Adam odgovara: čuo sam tvoj glas u vrtu i ja sam se strašno uplašio, jer sam go. I zato sam morao da se sakrijem. Adam i Eva se ne raduju susretu sa Bogom, oni ga se plaše. Beže pred njim i sakrivaju se. Šta se dogodilo? Koji odnos se pokvario? Da li se pokvario Božji odnos prema čoveku ili naš odnos prema njemu? Čiji odnos se pokvario? Šta je čovek odlučio? Čovek je odlučio da ne želi više da bude u zajednici sa Bogom. Čovek je donio odluku da će uzeti život svoj u svoje ruke i da će sam odlučivati šta je dobro, šta je zlo. I da on može sam, bez svog stvoritelja. Stvoritelj mu više ne treba. I ovo je jako važno za religioznost. 95% religije je osnovano na ideji da je greh promenio Božji odnos prema nama. I da mi moramo sad nešto uraditi da bi Boga umilostivili da nas voli. Ovo nam govori da je greh promenio čoveka, a ne Boga. Zapamtite to. Tvoj greh koji činiš tebe jede, ne Boga. Ti ćeš umreti zbog greha, ne Bog. Greh je rak koja izjeda nas, jer smo odlučili da živimo nezavisno. A Bog kaže: pa gde si, sine moj? Pa ja sam tu i opet dolazim kod tebe. Hoću opet da budem u zajednici, hoću da ti dam život. A mi kažemo: ne, mi želimo da živimo bez tebe. Idi od nas. Osnovni princip 6. Temelj razumevanja Biblije i svih narednih poglavlja je razumevanje ovoga događaja. Ako razumemo šta se desilo u raju, onda razumemo čitavu Bibliju. A to je zaključak. Odnos prema Bogu, čoveka prema Bogu se promenio. Naši odnosi prema njemu se stalno menjaju. Kada ga tražimo? Kada je teško? Kada je dobro, gde smo? Ćao, doviđenja. Idem ja sam. Kada padnemo: Bože, gde si? A Bog je konstantno, uvek isti. Šta je u grehu grešno? Poglavlje 3. nam govori da ono što je u grehu grešno je ono što greh čini sa čovekom. Greh uništava čoveka. On menja čoveka i zato se moj odnos prema Bogu promenio. Posljedica ovog razmišljanja je da sve što u religiji radim ima samo jedan cilj. Da obnovi moj odnos sa Bogom. I vi koji dolazite u ovu crkvu, dolazite jer vi želite da svoj odnos
sa Bogom uspostavite i obnovite. Ne da njega umilostivite da vas više voli, on vas voli uvek isto. I kada ste dole i kada ste ovde. Taj izgubljeni sin je mogao da uradi šta god je hteo, otac ga je voleo. Ali se nije slagao sa njegovim izborima. On je plakao, ali mu je dao. I svaki dan ga je gledao da li se on vraća. I kada se izgubljeni sin vratio, jer je napravio inventar svog života, jer je rekao, ako nastavim ovako da živim, pa ja ću umreti. To je rekao izgubljeni sin, jer se našao u svincu, dotakao je dno dna života. I onda je rekao, idem nazad. Ali vidite kako greh uništava čoveka. I onda on kaže, idem nazad k svom ocu, ali ne mogu više da se nazovem njegovim sinom. Ako me primi kao sluga, ja ću biti zadovoljan. I onda se on vraća, razmišlja šta će ocu reći, zašto je život proćerdao. I kad je zašao za posljednju krivinu, kad ga je otac video, a sin se sin nije očekivao da će otac da mu potrči. Sin nije očekivao da će ga otac zagrliti, tako smrdljivog. Sin nije očekivao da će ga otac skinuti tu proboljevu haljinu i dati mu novu. Sin nije očekivao da će otac napraviti gozbu. Sin nije očekivao da će ga otac primiti kao sina. Dragi moji, to samo govori jednu stvar. Ja ne znam gde si ti u svom životu. Kada bi tebe Bog večeras pitao, gde si, šta bi ti odgovorio? Nije važno gde si, važno je kakvog imaš oca. Nije važno kakav život živiš, važno je da te on čeka, jer želi da uđe u odnos sa tobom. Želi da ti da ono za čim čezneš. Ja te večeras pozivam, vrati se. I nemoj da razmišljaš. Nisi sluga, bit ćeš sin, vrati se. Vrati se. On te čeka. Jer tvoj odnos prema njemu mora biti u redu. On te voli, kaže Biblija, ljubavlju koja je nezaslužena. Agape ljubavlju. Onim što nikad ne možeš dobiti zato što živiš nezavisno od njega. Tako da, ako Bog reče, kako ti znaš da si go? Zapamtite ovo. Kako ti znaš da si go? Drugim rečima, da nisi s nekim razgovarao. Ko ti je rekao da si go? Da nisi jeo s onog drveta što sam rekao da se s njega ne jede. Adam reče, da je tako rekao. Rekao je, žena koju si ti udružio sa mnom, ona mi dade, te sam jeo. Šta je uradio Adam? Taj ja, čovek, je optužio drugo biće, ali u suštini je optužio i Boga. Ti si kriv što si mi dao nekog ko će me prevariti. I zato sam jeo. I tako čovek u grehu ostaje sam. Ima pokvarene odnose sa drugim bićem, koje je mu jako važno, ima pokvaren odnos sa Bogom, svojim stvoriteljem, koji ga nadvišuje. Greh čini da kvarimo odnos sa Bogom i sa drugim bićima. I kada god se poremeti odnos prema čoveka prema Bogu, poremeti se odnos i čoveka prema čoveku. Narušeni odnosi čine da se skrivamo i da bežimo od Boga, nije nam prijatno u njegovoj svetosti, zajednica, odnosi su narušeni, komunikacija postaje sporedna, važna bude samo informacija i nekada i u zajednici mi pričamo samo informacije, kada se svađate vi ne komunicirate, vi pričate samo informacije, izbacujete. Jel se sećaš ti kad si meni to uradio tada i tada? Jel se sećaš ti tvoje majke kada mi je to i to rekla? Sve neke informacije iz neke prošlosti. Razumete, to je rafalna paljba. Nema tu komunikacije. Svako ko ima bolje informacije, on uništava ono drugog. Komunikacija nije važna, važna je informacija. I u ime te informacije mi možemo biti kruti, neljubazni, bezobrazni, jer smatramo da je informacija važna.
Nekada i misija koju crkva radi je takva. Umjesto da prigrli, ona ima rafalnu paljbu informacija. I zamislite sad onaj otac, kada se vraća izgubljeni sin, da je rekao sinu, ti si. Nije rekao ni reč. Znate šta je rekao? Radujmo se jer se sin izgubljen vratio. To je bila sva rečenica. Bežimo od odgovornosti i ne želimo da čujemo istinu o sebi. Odnosi su jako važni. Odnosi su najdragoceniji. Zato što Bog postoji u odnosima i zato što nas je stvorio da živimo u odnosima. I ništa nas ne može toliko umiriti kao funkcionalni ili zdravi odnosi. Ništa nas ne može raniti jače od bolesti i tuge zbog nefunkcionalnih odnosa. Odnosi su ono što je najdragocenije, najranjivije i najosjetljivije u čitavom svemiru. A zajednica je ono po čemu najviše čeznemo, zbog čega najviše stradamo, ono čega se najviše bojimo i to je ono što najviše želimo. Ali istina od čega najviše bežimo. I princip broj 7, večeras, odnosi su ono što je najdragocenije, ali i najranjivije i najosjetljivije u celom svemiru. I sada završavamo prvi događaj u Svetom pismu. Gde se desio? U Edenskom vrtu. Koji je bio ključni tekst prva Mojsijeva 3.9? Ključna rečenica, gde si? Ključna istina, teološka, greh ne menja Božji odnos prema meni, već naš odnos prema Bogu se promenio. Sutra u 10:30 sljedeći deo. Kako je sve obnovljeno? U 10:30 na ovom mjestu nastavljamo treći događaj. Kako je taj odnos pokvaren obnovljen? Hvala vam večeras na pažnji.